Đurđevac se. Đurđevac se. Svima osimeni. Ej, kome sada moja draga, na Đurđevac miriše, na Đurđevac miriše, meni nikad više. Kruševac! Đurđevdan je, a ja nisam s onom koju volim. Srećna nova godina! Budite živi i zdravi, nasmijani i lepi. Srećna nova godina! Thank you.
Dragi moji veseli, želela bi vam poželim sve najbolje u ovoj 2014. godini. Moram ga podignem da podržim sam. Volite se, volite svoju decu, brinite o njima, volite svoje najmilije, volite ih. Neka vam je srećna 2014. godina! Ovo je bila Ikonija Mojsić, a sad...